Danas popravljam automobile 24 sata. Imaću svoju garažu i morat ću da naučim kako se ovo radi. I sad samo treba da sačekamo da nam dođe prvi nekilik kome se pokvario auto. Ček, sad ću ići napad i da vičem. Evo ga, već dolazi. Kako ima lud auto, jel me zezaš? Bukvalno je šaren i sve. Čekaj. Ja moram ovo da popravim, ali to ćemo raditi tako što pokupimo metal. Ako izađemo ispred naše garaže, nalazi se džidovsko smetlište. Pogledajte šta ovde sve ima. Ovo sve je metal koji mi možemo da koristimo kako bi prebacili u delove koji su nam potrebni. Tako da, hajde samo da pokupimo što više. Znači, vidite, ja sad imam ovu crvenu glupost gde mogu da napakujem što više stvari. Za ovaj auto nam treba 4 bilo kakve metala. Evo, ja sam upravo pokupio 4. Tako da sad što pre, ali jako brzo moramo da odnesemo, jer ljudi koji dovezu svoj auto neće da čekaju. Žele da sve bude što brže. Ajde, brže, kako ga sporo vučeš, Dexe, si lud? Sad kad dođemo ovde, to treba da prebacimo ovde, ubaci se u auto i onda možemo da popravimo. Pogledajte me samo sa ovim ključem kako radim. Bam, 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 bam. I sve smo popravili u roku od par sekundi. Čekaj, još uvijek nismo se čuje kao da nešto radimo. O, podigli smo gore auto. O, šta se dešava? Šta li krati? Okej, izgleda smo uspjeli. To je to, ljudi, uspjeli smo. Zaradili smo prvi novac i sad možemo da platimo prvog radnika koji košta 50 dolara. Hajmo svi da pozdravimo našeg prvog mehaničara. Vidi sad ovako, ja sam došao do prodavnice jer mi je tako Irica rekla i sad ovdje mogu da kupim neke stvari. A, mogu da kupim auto za sebe, da brže idem do smetlišta i da brže kupujem stvari. Može. Sad ćemo da izađemo i ovo je, ljudi, naš prvi auto. Pitam se kako da ga stvorim. A, kliknem ovde i onda stvorim auto. Bam, sad mi je sve jasno. Dakle, sada možemo mnogo brže i lakše da dođemo do stvari koje su nam potrebne, jer smo mi u velikom gradu. Ne znam da li ste primetili, ali samo pogledajte koliki je grad oko mene. Tako da sad ćemo mnogo lakše sve raditi. Prvo želim da upgradeujem koliko maksimalno mogu da ponesem metala odande, tako da ćemo to sada upgradeujemo na što veći nivo. Bam, nivo 7. Nisam siguran koliko sam mogao ranije, ali sad mogu definitivno više. Pogledajte, već sam ceo toranj napravio iznad sebe. Maksimalno sam podneo, ljudi, gledaj kako se mrda levo desno ovo što sam podneo. Valjda neće pasti, jer sad to možemo da desimo i naš mehaničar može da počne sa radom. Izvoli, gospodine, šta radi sa ostatkom? Šta radi sa ostatkom sad bez zezanja? A, verovatno ću morati da nosim ovako sam sa sobom. E, vidi ti to, kad zaradimo 50 dolara moći ćemo da kupimo još jedan lift da više ljudi i više automobila radi. Okej, vi mi sad možete pomoći jer trenutno imam 25 dolara. Ali ako sada svi ostavite like u ovom momentu, baš sad, ja ću dobiti 500 dolara u igrici. Ljudi, please to uradite, jako će mi pomoći. Razvalite like iz sve snage i ovo je radilo, pogledajte, iskočilo je plus 500 novca za nas. Tako da sad možemo svašta da uradimo. Možemo da platimo još jedan lift ovde i možemo da zaposlimo još jednog ovde koji će da radi. Bam! I sad čim nam dođe sljedeći auto, ja već mogu da stavim ovo smeće koje smo skupili. Kako veliko mi voze auto? Vidi što on vozi. Kako ja da nađem tog da mi vozi ovako? Please objasnite mi. Okej, ja ne znam, ja ću morati sam da uzem smeće. Tako ćemo da ga pokupimo što više. Daj mi samo što više moguće. Okej, to je to, sad sam napunio. Dakle, ovaj auto može da počne da se radi i ovaj će moći takođe, ja se nadam. Okej, da, sad se dva rade odjednom. Ono što ja želim da uradim jeste da platim možda još jedan lift ovde. Ne. Hoću da upgradeujem ove što već imamo. Takođe mogu da zaposlim bolje radnike. Ovaj tu je spor, glup, nema pojma ništa šta radi. Znači, ja mogu da zaposlim ovog lika za 200 dolara ili da upgradeujem lift za 25. Upgradeovat ćemo lift. I ovde ćemo isto da upgradeujemo lift. Pogledajte kako sad izgleda. Sad je bukvalno skroz druge boje, kao da je od metala. I vjerojatno će biti bolje, vjerojatno ćemo više da zarađujemo. Sad možemo da platimo 200 dolara za novog mehaničara, ljudi. Evo kako on sad izgleda. Još uvijek ti niko nije došao, ali ovom liku ćemo da damo smeće. I dolazi nam još jedan auto ovde. Tako da moram brzo po smeće. Morat ću da platim 100 robaksa, ljudi, da nam odlazi osoba po smeće, da to ne moram ja da radim zato što me mrzi. Hoću da ja upgradeujem, da kupujem kola i da radim lude stvari. Ne mogu ja svaki put smeće da nosim. Ali sad ću morati dok ne kupim. Dakle, što uopšte ima od smeća? Nisam ni gledao šta sve ima ovde. Sviđa mi se kako smeće skakuće kako ja skočim, valjda neće pasti. Ali stavit ćemo ovde ovaj auto i nadamo se da će biti dovoljno za ovaj. To je to, sad se obe rade odjednom. Trenutno imamo 166 dolara, znači jako se brzo troši novac, tako da ćemo ući još jedan upgrade za junk. I upgradeovat ćemo ovaj lift. Moramo da popravimo auto pre nego što upgradeujemo lift, okej. Okay. Ajde, auto, pomeri se, da mogu da upgradeujem brzo, pomeri se. E, to je to, sad imamo dva metalna lifta. Ovo je ovde metalni i ovo je ovde. Hoću ovde da zaposlim još nekog boljeg, za to nam treba 50 dolara. On košta 200, a ja sad imam 150. Veliki pozdrav za Vukašina, samo pogledajte kolika je njegova kolekcija. Stigao mu je novi Skydux, ima sve sveske, ima bukvalno sve. A vi ako želite da kupite novi svetleći Dux ili Skydux kao što ima Vukašin, pretite drzo na Rockweb Shop i uzmite ovaj svetleći Dux dok je još uvijek dostupan. Biće tu još vrlo kratko, jer ovo je samo novogodišnja kolekcija. A šaljite mi vaše slike sa svojim stvarima kao Vukašin, pogotovo ako imate ovoliku kolekciju Rockweb stvari. Također, ostavite subscribe da ne propustite vaš pozdrav u sljedećem videu. Kako cool automobili dolaze, pogledajte, bukvalno ima galaksiju neku oko sebe, ovo nikad nisam video. Ajmo brzo sad da skupimo smeće, znači, ta guma dole piše koliko smeća mogu, tek sam sad skontao. Vidite da mogu 8 smeća da ponesem odjednom, bam, to je to, 8. Toranj postaje sve veći i veći. Tako da ćemo prvo da ubacimo u ovaj crveni auto i onda ćemo onaj galaksi auto. Nadam se da ćemo ovaj galaktički auto dati puno para, zato što izgleda kao lik koji baš ima puno para. Okej, šta možemo sad uradimo, ljudi? Mogu ili da platim ovde boljeg radnika ili još bolje, što ne bi ovde dao još jedan lift, ma to je mnogo pametnije.
pametnije ljudi, verujte mi. I tu ćemo zaposliti opet tog lika za $50. Znači, ovo je mnogo bolja odluka, jer sad ćemo moći više automobila u isto vrijeme da radimo. Imamo trenutno 3 lifta, a počeli smo sa nulom. I ovdje imamo još 2 mjesta ljudi, posle čega ćemo vjerojatno morati da proširimo cijelu radnju. I to će biti ludilo i bit ću najjači mehaničar u gradu. Moram prije svega da pokupim što više smeća sad, zato što nam je došlo 3 nova automobila. Pa neću imati ni dosta smeća čak. Moramo da dostavimo sada smeće u 3 nova auta. U ovaj crveni imamo 4 smeća i ovaj galaktički isto imamo 4 smeća. I sad sam ostao potpuno, šta se ovaj lik parkirao ovako? Ti mene zezaš, da kako se parkirao čovjek? Kako se izvučemo odavde uopšte? Aaaa, diže me dizalica u autu, gledamo što se dešava. Okej, ovo je totalni haos. Samo ćemo ostaviti ovaj auto ovde. Zaglavio se. Gledaj što se sad spušta dole. Ljudi, pa neće mozak eksplodirati. Ovde je haos totalni. A ja ne mogu ništa da radim, zašto moram da skupljam smeće? Okej, pa da će neko pomeriti. Ne znaju da se parkiraju ljudi. Nik se parkirao na rabi. Došli smo do nivoa 3. Ne znam što to znači, ali više nismo nivo 2. Također ima shop. Ja to nisam video. Kasnije ću provjeriti što ovde ima. Gledaj što se auto prevrnuo ovde. Ja ne verujem. Pa kod nas dolaze ljudi koji ne znaju da voze. Okej, brvi plaćaju za popravljanje. Moramo dostaviti sad smeće i vamo. Uf, to je to, uspeli smo. Ljudi, vidite ovako sad. Imamo 20 gemova trenutno. 100 gemova nam treba da zaposlimo lika koji će ići po smeće. Ja stvarno više to ne mogu da radim. Ljudi, ja moram njega da zaposlim, znači moram. Platit ćemo 100 gemova, 100 robaksa, sve pare ću potrošiti na igricu kako bi platio ovde čoveka koji će da ide i da mi skuplja. Okej, gde je on sad? Platio sam junk kolektora i izgubio pare. Gde si bre? Jel ti mene zezaš? Ja sam bukvalno njega platio upravo. I njega nema. Sam ja to prevaren? Gospodine koji mi sakupljaš smeće. E, možda je ovo naš gospodin koji nam sakupa smeće. Čekaj, vidimo. Trči, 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 da vidimo gdje će nam ostaviti. Ako ostavi kod mene, to je to. Uspeli smo onda. Kako je on prošao? A, ne! Stvarno ostavi i kao što vidite napuni i ovdje gore, ali previše si spor, brate, pa je moguće da si toliko spor, bre? Očekivao sam da ćeš biti brži. Potrošio sam prave pare za njega, a on spor. Ja mogu 15 puta brže od njega da skupim smeće. Okej, nema veze, skupljaću ja i on, pa će onda biti lakše i brže. Bar imamo sad neku malčice pomoć i video sam da on može samo 2 smeća da ponese odjednom. Pa šta je to, druže, gledaj, ja mogu 8. Ceo toren sam napravio. Okej, neću da se žalim, bolje ništa nego ništa. Pustit ćemo ove da odu i sada ćemo da upgradeujemo našeg prvog radnika, ljudi. To jest, hajmo drugog. Ipak ćemo ovog da upgradeujemo. Platit ćemo $200. Za boljeg radnika, ljudi, sad imamo prva dva prilično dobra radnika koji će mnogo više da zarađuju, a ovaj glupan za smeće je tako spor, jel ti mene zezaš? Potrošio sam prave pare na njega, lik je prespor, okej. Neću puno da se žalim, nego ćemo da ostavimo ovdje smeće i također na ovaj autić ovdje i ovaj žuti auto, vamo, bam, to je to. Sad ozbiljno već radimo. Moram da upgradeujem ovaj lift zato što hoću svaki da bude metalni, a ne ovaj glupi crveni, to jest ne mogu da što sad radi na auto, okej, jasno mi je. Upgradeovat ćemo sada na brzinu ovo ovdje. Opet je metalno, ali drugačije imamo ovo. A, sad smo otključali mnogo bolje radnike. Vidi ovo, najjači radnik košta $5000, ja sad imam 130. I on će vjerovatno mnogo više da zarađuje svaki put kada napravi i popravi neki auto. Sad mi je tek jasno, upgradeovat ćemo i ovo. Sad im je ostalo $50, za šta ne možemo praktično ništa. E, možemo ovo da upgradeujemo. Bam, to je to. Za sada nam video odlično. E, pojavio se još jedan kredit tamo. To ćemo morati sad da uzemo, ali prvo moram da pokupim smeće. Jer trenutno se kupljač smeće ekstremno sporo. Tako da ću sad sesti u auto, ljudi, i idemo po onaj kredit konačno da ga neko ne uzme. Tamo je, vidite ga. Ajde, brzo, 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 moramo staviti ovde i moramo brzo staviti u ovaj autić vamo. Bam, to je to. Ajmo sad brzo da sednemo u naš auto i da probamo da pokupimo kredit koji je tamo. Valjda ga neko neće pokupiti. Ako nestane, znači da je pokupljeno. Moramo vidjeti koliko će para zaraditi kada dođem do njega. A, vidi kako to izgleda. To je bukvalno kao neki nešto i dobili smo $70. Cool. Ljudi, sad svaki put kada vidite to na ekranu, bukvalno vrištite iz sva glasa. Iako vjerovatno ne mogu da vas čujem, probajte, jer možda mi to zapravo pomogne. Dobili smo baš puno para kad smo to pokupili. Što se ovdje pojavilo? Nisam siguran, ali bam, dolazi nam trenutno novi auto. I imamo $240, tako da možemo platiti boljeg radnika ovdje. Čekajmo, koliko je novi radnik? Znači, ako platim ovdje sljedeće godine 500, ali ja bi radio upgrade-ovo ovog ovdje radnika, koji je tek početnik, stavio bi mu ovog ovdje od $200. To je to. Znači, sad nam je svaki radnik od $200 i opet smo ostali bez smeća, jer ovaj glupan je prespor, ja ne mogu da vjerujem. Pitam se li meni neko može da pomogne, recimo ovaj Vuk, da li on može meni da stavi smeće? Vuče, ajde probaj, please. Siguran sam da je Vuk u Rock Famu. Ajde probaj, Vuče, na ovaj žuti auto da mi staviš, da vidim da li može. Jer ako on može meni da pomogne, znate koliko će to da pomogne. Ajde, Vuče. Pogledajte kako je čudan. Izgleda malo strašno, ćelan je, ima čudnu facu, pogledajte ga. Ej, izgleda može on da mi pomogne. Pa to bi je trebalo neko od vas da mi pomogne da skupim smeće. Treba nam $250 kako bi otključali još jedan lift ovdje za automobile. To sad moram da skupim što pre. Da li mogu nekako brže to da uspem? Očigledno ne mogu. A, okej. Okay. E, uskoro ćemo preći nivo 3. Pogledajte koliko mi malo fali. Samo jedna linica. Tako da ću sad namjerno ja da skupim smeće, jer će to da mi pobedi. To je to, nivo 4, dobili smo pare i gemove. Tako da ćemo sad da ubacimo i ovdje smeće, gdje mogu još, u ovaj auto još fali smeća. To je to. I sad konačno imamo
460 dolara i možemo da platimo još jedan lift ovde, ljudi, mnogo se širimo. Za sledeći nam treba 500 dolara i onda smo bukvalno ceo prvi deo popunili, što će značiti da moramo da se proširimo. Prvo ćemo da zaposlimo lika, nemamo para, 50 dolara košta prvi lik, a ja trenutno imam 10 kao što vidite, što je prilično malo. Tako da hajde brzo da stavimo smeće ovde, sad nam je stigao auto, nema ko da ga popravi. Izgleda ću ja morati, pa jel ti mene zezaš, ja ću morati jer nam niko trenutno nije zaposlen. Ja sam samo na početku popravio jedan auto i posle toga nisam ni jedan više. Tako da idemo brzo da ostavimo ovde i da ostavimo smeće u ovom autu ovde. Naravno da ću ja morati da popravim jer nemamo ni jednog zaposlenog. Okej, ovo sam bukvalno radio samo na prvi auto, sećate se. E, ali sad imamo sad imamo 96 dolara. 100, nice, možemo sad da zaposlimo. 130 dolara imamo, tako da možemo, možda da sačekam 200 dolara pa da zaposlim boljeg odmah. Da se ne blamiramo s onim lošim radnicima. Ne, ipak ćemo zaposliti jednog lošeg pa ćemo kasnije boljeg. Jer ne želim da stoji prazno ovo radno mesto, ljudi, sad smo postali stvarno jaki. What, gledaj kakav je auto stigao. Gledaj kako je spor, ovaj samo dva može odjednom da ponese. A inače skontao sam, ako platim još jednog, bukvalno će dvojica ići i dvojica će raditi istu stvar. A sad imam 50 gemova, tako da fali mi samo još pola. Spawnovan je crate tamo iza. Ljudi, idemo da ga jurimo. Nadam se da ga niko neće uzeti ispred mene. Trči Dex. Bukvalno ću ja biti prvi koji će otići do njega. Samo da znam gde je tačno. Mislim da je iza ove zgrade. To je jako dobra stvar, ljudi. Skontao sam da mi to mnogo pomože. Tako da ajmo ovde iza. Okej, evo ga na sred puta. Ja ću biti prvi ko će uzeti, daj mi to, moje. To je to, uspeli smo i 87 dolara smo zaradili. Ja ću sad ostaviti smeće koje sam usput pokupio, ljudi, jako nam malo fali do 500 dolara. Pogledajte, imamo 394, a 500 nam fali kako bi napravili poslednji lift u ovom ovde delu. Znači, samo mi treba još 100 dolara, ljudi, moram ovo da uspem. Znači, moram, jer ćemo onda ispuniti sve ovde. Hajde da dodamo svuda smeće gde fali, ima li još negde da fali smeće. Nosim još dva smeća i fali ovde, taman. Okej, to je to, ljudi, 439 dolara imamo, pogledajte dole. Znači, samo još malo do 500, samo još malo. Sačekaj ću ovde, da ću zaraditi od ovog auta iznad. To je to, 472, još 20 dolara nam fali. Ajde, radnici, požurite, moramo da uspemo ovo. 500 imamo, sjajno. Tako da sad smo upravo došli i napravili poslednji lift za prvi deo, ljudi. Nisam verovao da će ovo uspeti, ali stvarno jesmo. Pogledajte kako sad sve izgleda cool. Ako želite nastavak i drugi deo, sada svi udišite like za još. Kliknite gore za sledeći video i ne zaboravite novi duks sada na Rockfam shopu.